Može? Može. Ne može. Bitno je i improvizirati. Nemci napreduju u Francuskoj. Napunite kompletno taj konj. Moli tonac ako mogu malo manje da lupaju. Vi bi šli bliž trošičku k nám. Takhle dobrý, takhle dobrý. Aj! Da oni se svrtat nama kaj da pogledam. Kulit smo. Idi krupno. Oba bez vojska. Neću da te ni mila, pretiraj to telo tvoje desno. I see the fort. Tri, dva, jedan i... More on sokole! Imamo li stanicu mi? Niko je nema stanicu. Akcija! Karim, ja sam padao! Da ne padne od kondulira, pa da ne se zajebam nešto. Pa Darko da ne me kara, pa vir ćeš uđerić. Pusta! Bravo, citavo ista linija i nemoj da mi pukate, sve? A boga mi, futbaleri, ama ne futbaleri, što se pijančat i se tepa... Ok, hvala. Znači, vredni lik, akcija! Hvala vi za sve dotrpenije, hvala vi za site napori koji su odredeni denovi beja na vistina na rubi, na živci, na energija i na zdravlje. Stvarno ima me, teški migovi za nas. Ova, znajete neka je, neka film koji je dugo vremena ako sun vam. I nema ništa pugo ako jedan takav sun će podeliš s ovom što je 200, 300, ne znam koliko ljudje koji su jednakva, podjednakva strast će se uključati i će se zadat kolektivno delo. Možem samo da kažem deka, će mi bide golema čest i golemo zadovoljstvo i golema gordost da moje to ime bide pored vaših trašpica.